nakon povratka iz Brisela vratio se predsjednik Republike Srbije gospodin Aleksandar Vučić. Nakon njegovog obraćanja imamo vremena za vaše pitanje. Dame i gospodo, pre svega poštovani građani Srbije, uvaženi novinari, želeo bih da vam pružim nešto više informacije o onome, ne samo što se događalo danas u Briselu, pošto je to već prošlost, već onome što očekujem da će da se zbiva u narednim danima i nedeljama. Najpre, ponosan sam na činjenicu što je delegacija Srbije došla u Brisel sa jasnom i nedvosmislenom namerom i da razgovara i da se dogovara i da pristaje na kompromise, da ne traži dlaku u jajetu i da gotovo po svaku cenu pokušamo da sačuvamo mir, da sačuvamo živote ljudi, da sačuvamo stabilnost celog regiona. I ja se toga ne stidim. Video sam da su mnogi u svojim celodnevnim spletkama govorili o ponižavanju Srba, Beograda, o svemu drugom. A mi smo se ponašali odgovorno, racionalno, zato što smatramo da nema te majke koja bi volala da joj se dete u kovčegu vraća, ni sestre, ni supruge, ni deteta. I smatrali smo da je strahovito važno da damo sve od sebe, da prihvatamo kompromisna rešenja, makako zbog toga bili kritikovani, jer to za nas nije loša reč, to je za nas nešto što je važno. Dali smo sve od sebe, u više navrata prihvatili i prihvatali nove i nove zahteve. Ja sam negde u jednom trenutku, već jutros posle sat i po vremena, rekao visokom predstavniku i čovjeku koji vode dijalog, dakle gospodinu Borelju i gospodinu Lajčaku, rekao sam im, nema ništa od ovoga. Shvatio sam da će vreme da prolazi, da će se pojavljivati novi i novi zahtevi, a da u stvari albanska strana neće želeti bilo kakvo kompromisno rešenje, bilo kakvo odlaganje maltretiranja Srba, a koje je zasnovano ne na dijalogu ili na bilo kojem rešenju iz dijaloga, ne na nekoj pravnoj normi, već na jednostranoj političkoj akciji koje je vrh prištinskog rukovodstva preduzeo. Dakle, danas sam potvrdio u više navrata u razgovoru sa visokim predstavnikom i gospodinom Lajčakom da Srbija nema problem sa KS tablicama. Da je Srbija spremna da prihvati KS tablice za Srbe na celoj teritoriji Kosova i Metohije. U više navrata sam to ponovio. Ne moramo da imamo KM tablice. Dovoljno da imamo statusno neutralne KS tablice. Međutim, na to je druga strana reagovala veoma negativno, govoreći da je UNMIK davna prošlost Kosova, te da je presuda Međunarodnog suda pravde potvrđena da ta nezavisnost nije nelegalna, te oni imaju pravo da u skladu sa tim, a šta god ja mislio o toj presudi, odnosno o savjetodavnom mišljenju, zaista nemaju ni po tome, imaju pravo da izvlače pravne konsekvence koje apsolutno ne stoje. Ono što je bilo važno, to je da sam molio sve vreme da u nekakav papir, u neko pismeno, nije problem da govorimo o dijalogu, čak i po predlogu Scholz-Macron ili po predlogu Evropske unije, kako hoćete. Možemo da razgovaramo o svemu. Vi znate šta je za nas crvena linija oko Ujedinjenih nacija, ali sam rekao možemo da razgovaramo, da otvorimo sve teme. Ali ono što moramo da uradimo, to je ono o čemu smo pričali, pacta sunt servanda, dakle, moramo da implementiramo ono što je već potpisano.
i što se nalazi u pravnom prometu, što je na snazi. Kada to kažete, kao da ste, odjednom vidite svu suštinu problema, razumete da postoji pokušaj da nam, zato neću dugo da zamaram ljude, ja sam verovatno umoran, ali suština problema je u tome da oni pokušavaju da nam kažu, možda ćete jednog dana i da dobijete zajednicu, ali tek kada na jedan ili drugi način prihvatite nezavisnost Kosova. Oni zaboravljaju da je zajednica srpskih opština produkt briselskog sporazuma, da nema veze sa nekim novim planovima, da nema veze sa nekim novim idejama i da to što su potpisale dve strane, u ovom slučaju Dačić i Tači, predsednici vlade Srbije u to vreme i privremenih organa vlasti u Prištini, ali ono što je najvažnije, to je treći potpis Evropske unije. Pa kako da vam verujemo za bilo što u budućnosti, ako nismo u stanju da poštujemo ono što je urađeno u prošlosti i što je potpisano od svih strana. Nažalost, kada se činilo da je moguće da se napravi, iako sam vam ovo rekao da sam posle sati i po vremena osetio i razumeo u kom smeru ide, negde oko 3 popodne smo pomislili da smo blizu. I u okviru tog teksta, ja mogu da vam pročitam, bilo je toliko jasno i čisto. Pokušat ću da prevedem na licu mesta. Dakle, posle nekoliko teških i dugih sastanaka, i to je trebalo da govorimo samo o izjavi Đozepa Borelja, dakle, ne o nečemu što bismo prihvatili i potpisali Kurt i ja, već samo verbalna, dakle, usmena izjava Đozepa Borelja. Da su se Kurt i Vučić dogovorili danas o merama za izbjegavanje eskalacije. Dakle, toliko neutralno. E sad dolazimo do onoga. To znači da bi Kosovo trebalo da suspenduje sve akcije koje su vezane za preregistraciju vozila, a Srbija istovremeno da dalje ne izdaje i ne obnavlja te iste tablice sa mestima koje se nalaze na Kosovu i Metohiji. Mi smo to prihvatili. Rekli, nema problema, dajte da razgovaramo, 3, 4, 5, 6 meseci, ljudi će imati KM table, ostaće im KM table, nećemo da izdajemo nove, ali neće ni one da naplaćuju nikakve kazne, da provode bilo kakve akcije, dajte da imamo dovoljno vremena da razgovaramo i da se dogovaramo. Jer sve je bolje, danas sam rekao u nekoliko navrata, bolje je da 100 godina razgovaramo i nemojte da ograničavate na januar, februar ili mart, 100 godina je bolje da razgovaramo nego jedan dan da se sukobljavamo. I to sam nekoliko puta ponovio, čini mi se, i na brutalniji i na jasniji način. I pred gospodinom Kurtijem i pred predstavnicima Evropske unije. I sad se dalje kaže, ovaj dogovor ostavlja prostor stranama da traže održivo rešenje za pitanje tablica u kontekstu normalizacije odnosa. I ja ću pozvati dvojicu lidera u Brisel u narednim danima da se dogovaraju oko sledećih koraka. Šta je ovde bilo problematično? Za nas ništa. Ali očigledno da je neko drugi želeo sukobe. I očigledno da neko drugi to planira već mesecima. I nije se slučajno dogodilo to da večeras sve što postoji od takozvane specijalne policije u Prištini je poslato na 4 različite destinacije. Od puta Srbica-Zubin Potok, gde su zauzeli 2 mesta do Čečeva, ako se tako naziva već. Je li tako? Ne, ne. Čečevo se zove mesto. Kelani je port parol. Petković, Kelani je port parol policije koji je rekao da sutra ujutru kreću u naplatu kazni. Baki Kelani. Jasenovik i tako dalje. Svuda su postali svoje specijalne jedinice, Belvedere su napolinili do vrha, valjda ljudima treba neko se uplaši. Ne znam šta je. Ono što za nas jeste problem, to je što Srbi dovoljno dobro znaju da nije njihova obaveza da plaćaju harač koji nije propisan ni jednim zakonom, koji nije propisan ni jednim aktom koji bi se na njih odnosio. Postoji ogroman bes kod srpskog stanovništva
na severu Kosova i Metohije. Ja ću večeras, kasnije imao sam kratak sastanak sada i sa gospodinom Dačićem, Mojsilovićem i Vučevićem, kasnije ću imati ponovo sa Mojsilovićem i Vučevićem, a onda ću od 11 sati, kad smo rekli petku, ću od 10-11 večera sa Srbima sa Kosova i Metohije, pa ćemo valjda do jutra da završimo. Moja molba će njima da bude vrlo jasna. Da pokušamo da sačuvamo mir. Znam ja da veliki deo ljudi uopšte ni ne interesuje sve ovo o čemu ja govorim o Srbiji. I toga moraju da budu svesni i naši ljudi sa Kosova i Metohije. I mi moramo da pokušamo da pokažemo da ni jednog sekunda nismo želeli sukobe. Ne da koristimo tuđu drskost i bahatost i aroganciju da bismo prihvatali sukobe, već da izbegavamo sukobe do krajnjih granica. Da ako protestuju, da protestuju mirno i demokratski. Da damo sve od sebe da sačuvamo mir. I što se nas tiče, Srbija će poštovati ovaj zahtev Đozepa Borelja. Mi nećemo izdavati nove, čak nećemo ni obnavljati tablice u narednom periodu, a kao što vidite, Priština njegovu molbu posle izjave portparola takozvane kosovske policije jasno je da neće da poštuje. U svakom slučaju to znači da nama od sutra, od prve smene, predstoji težak period, rekao mnogo besanih noći. Moramo da budemo zabrinuti, ali nema razloga za paniku. Nema razloga za paniku, a moramo da budemo zabrinuti, jer kada imate posla sa neodgovornim ljudima koji se igraju životima tuđe dece, sa takvom lakoćom, jer danas sam video koliko puta je Đoze Borelj upozorio predstavnika Prištine i rekao mu, imamo obaveštajne podatke, bit će velikih problema. Mi smo malo pre dobili najnovije obaveštajne podatke, situacija je veoma teška, na ivici sukoba bukvalno, i ja znam da će mi predstavnici Srba reći da su siti svega i da više neće da trpe ništa i da ih baš briga i da mogu svi da poginu, ali on moraju da znaju da nam je život svakog od njih i svakog čoveka važniji od svega. I da moraju da razumeju tu našu molbu i taj naš zahtev. Zato ću i do kasno noć tu da ostanem. Ali ako još jedan put molim međunarodnu zajednicu i zapadne sile koje imaju uticaja na Prištinu ili su uvek imali taj uticaj, da pokušaju da ga iskoriste i da kako privedu k poznaniju prava, tako i pokušaju gospodina Kurtija i druge u Prištini, ali istovremeno i da pokušaju da nam pomognu da svi zajedno sačuvamo mir. Zahvalan sam predstavnicima Evropske unije na tome što su imali mnogo strpljenja danas, 7 sati 7-8 sati su sa nama razgovarali, što nije jednostavno kada slušate ljude koji o najvećem broju tema misle potpuno različito, a neretko ne postoji ozbiljna želja za kompromisom, makar kod jedne strane, onda to nije lako, tako da ja njima nemam šta da zamerim. Čak i kada su želeli, samo hoću to i time da završim, dakle to bude jasno, čak i kada su želeli Albanci da insistiraju na tome i da to sve uvežu u sporazum o normalizaciji koji treba da bude brzo postignut, mi smo rekli nema problema. Možete i to da napišete. Samo mora da se stavi da mora da se implementira, da je neophodno da se implementira ono što je potpisano. Ono što već ima pravnu snagu i što su potvrdila oba parlamenta.
nešto što je, čini mi se, najnormalnije na svetu, što se podrazumeva. Ne postoji niko ko će vam reći nešto drugačije. Ne postoji niko ni u Evropskoj uniji, nigde. A onda kada dođete do teme, onda, do te teme, onda shvatite, pa kaže, pa to je potpisala bivša vlast. I vi stanete, možete da čupate ono malo kosa što imate i ne znate šta ćete sa sobom. Zamislite da ja kažem, to je potpisao Borko Stefanović. Pa ne bismo imali ništa. Idemo da srušimo Jarinje Brnje. Nema smisla sve to. Nema smisla. Ali na kraju, u svu moju zabrinutost, radit ćemo sve što možemo, nastavit ćemo razgovore sa predstavnicima međunarodne zajednice. Nadam se da će oni neke pomake tamo moći da naprave. Mi ćemo uvijek biti spremni za kompromisna rešenja, za nastavak razgovora. A pokušat ću i daću sve od sebe i zamolit ću srpske predstavnike da i svoje nezadovoljstvo i opravdano, iskreno, istinsko. Siti su ljudi svega. Kao što su siti i svih laži o njima i u medijima ovde i na mnogim drugim mestima u Evropi, regionu, svetu. Oko toga, oko čega su se vratili, pa sam ja donao samo da vam pokažem da vidite šta smo i kakve smo mi stvari izbjegli sve i šta je bilo planirano da bude urađeno, dakle, od izmena Ustava, od promene toga da je službeni jezik na Kosovu i srpski, pa više ne bi bio službeni jezik srpski, samo da to znate, do toga da se legalizuje vojska Kosova koja bi mogla da ide na sever i tako dalje i tako dalje. Nažalost, postojali su Srbi koji su bili spremni da učestvuju u tom planu i da sve ono što je direktno protiv pripadnika našeg naroda isporuče onima koji su tako hitro želeli da sve to provedu u delo. U svakom slučaju, svim građanima Srbije želim da kažem da Srbija će biti veoma posvećena miru, da ćemo pažljivo da donosimo odluke o svakom svom potezu, a našem narodu na Kosovu i Metohiji želim da kažem da za jednu stvar ne moraju da brinu nikada. Da, daćemo sve od sebe da oni budu sigurni, da budu bezbedni, ali ako neko misli da može da provodi proterivanje našeg naroda, ubijanje naših ljudi, ranjavanje naših ljudi i sve drugo, moje je da im ponovim ono što sam više puta rekao, sa svom zbiljom i apsolutnom odlučnošću. I kada to kažem, za razliku od nekih drugih, ja znam šta to znači, to je da ćemo biti u svoj, da ćemo biti u svoj srpski narod i da ga nećemo ostaviti na cedilu. Čuvat ćemo mir, čuvat ćemo stabilnost, ali srpski narod mora da zna da iza sebe ima svoju srpsku državu u skladu sa međunarodno javnopravnim poretkom Ujedinjenih nacija, rezolucijom 1244 i svim onim na što se pozivaju naši zapadni partneri kada govore i o situaciji u Ukrajini i nekim drugim teritorijama u svetu. Izvolite, ako imate tri pitanja samo večeras, veoma sam umoran. Hvala, izvolite. I više bih želao da budem gospodar svake neizgovorene reči, a ne sluga svake izgovorene. Izvolite. Izvolite, agencija Danjog, Julija, izvoli. Dobroveče, predsjedniče, imam jedno pitanje za vas. Prvi put u istoriji Evropska unija kaže da je Kurti kriv, a da je Srbija sve uradila. Kako to tumačite? Da li ovo osjećate kao pobedu Srbije i ima li nade da se izađe iz ove situacije? Hvala. Prvo ću pokušati da odgovorim na vaše, drugi deo vašeg pitanja. Iznenadit ću vas odgovorom. Dopitate mog prijatelja Ivicu Dačića, on bi rekao čak i Miloša Vučevića, rekli bi da su ponosni, da je to velika pobeda Srbije, to se nije dogodilo u prethodnih 23 godine. Mi bismo u najboljem slučaju i tad da budemo najsrećniji na svetu, da budemo jednako krivi.
po prvi put da nismo jednako krivi, već da je rečeno da je Srbija bila konstruktivna, da neki drugi nisu. A ja, vidite, to ne osjećam kao pobedu. Ne osjećam kao pobedu zato što je pobeda za mene nešto drugo. Pobeda je za mene ako sam siguran da će svaka majka mirno da zaspe i da će svako dete mirno da zaspe. I srpsko i albansko. To bi bila pobeda za mene. Ono što za mnoge ne bi bila pobeda, koji po kafanama misle da mogu da bistre politiku i da vode državu. Za mene je pobeda kompromis. Za mene je pobeda da imamo trajni mir, ostvarenje dobrog dela naših nacionalnih i državnih interesa, ali naravno i popuštanje i razumevanje tuđih nacionalnih interesa. To je za mene pobeda. A ovako, kakvoj pobedi pričamo? Kad neću da spavam ja celu noć, kad znam da niko na severu Kosova noća soka neće da slopi, kad znam da se tresemo ne od straha, ne uplašeni za svoje živote, već za sve ono što može da nam se dogodi. Tako da ne doživljavam to kao bilo kakvu pobedu. Fer je to što je rekao gospodin Borelj i pošteno je rekao. Znate, kad se prisetim svega od poplava, migracija, preko miliona ljudi koji su prešli preko ove zemlje, korone, svih problema, do rata u Ukrajini, najvećih pritisaka baš na ovu jednu jedinu zemlju. Jednu jedinu u Evropi. Sad i ovo. A za sve to vreme da uspete da obezbedite, da imate, da budete među onima koji najbrže rastu u Evropi, to pokazuje da smo sazreli kao narod, da ozbiljnije pristupamo problemima, da ih odgovornije rešavamo i da umemo da prepoznamo šta je srž i suština, šta je ključ napretka i da znamo koliko nam je ekonomija važna. Mi smo spremni za razgovor uvek i bit ćemo spremni, a plašim se da sada iz nečije hira, zbog toga što moraju da dokazuju nešto sopstvenoj javnosti, da ne odemo u katastrofu, ali daćemo sve od sebe da to izbjegnemo. A pobeda? Pobeda je kad otvarate fabrike. Pobeda je kada trajno rešite problem za svoj narod, a ne da ostavljate zamrznute konflikte svoje deci i kažete baš smo uspešno to rešili. Deci ostavite nešto da imaju, da rade, a ne da se tuku. Izvolite, još dva pitanja. Izvolite, televizija N1. Dobro večer, Igor Besarm, N1 televizija. Prvo pitanje, šta ćete poručiti večeras Srbima u pogledu toga kako da se postave sutra ukoliko im bude stigao zahtev za naplatu kazne zbog toga što nisu promenili tablice? I drugo pitanje, s obzirom na to kako se razvija situacija, kada mislite da bi mogla doći do sledećeg susreta u Briselu? Hvala. Zahvaljujem se. Ljudi, ne znam, samo želim da vam kažem da ne znam za sledeći susret. Ne znam, ako nismo oko ovako nečeg u stanju da se dogovorimo, ali me razumete, oko izjave nekog trećeg lica, da nemate ništa suštinski. Ne znam kome ovo može da smeta što sam vam pročitao. I mislim da sam preveo gotovo precizno od reči do reči. O čemu onda da razgovarate? O čemu pričam? O međusobnom priznanju za kojemu kažem da to nije naša politika. O čemu? Ali ponavljam, uvek sam spreman i uvek sam spreman da odem i da razgovaram. Potrebno se podiže i poverenje i da možemo da razgovaramo. Mi smo danas razgovarali. Nekada ne možete ni da razgovarate. Svejedno, naša odluka da uvek budemo spremni
da za nas ne postoji ništa važnije da u cilju očuvanja mira uvek budemo tu da razgovaramo. Što se prvog pitanja tiče, oni se okupljaju, ja sam ih pozvao sve da iz sa Kosova i Metohije krenu put Beograda, oni će biti večeras oko 9 ovde, pa ćemo se nalazimo, pa će da rade, pa će da razmišljaju, pa ono što je za mene ključna poruka za njih, to je da šta god da rade, kako god da rade, kad organizuju proteste, to ne smije da budu nasilni proteste, to moraju da budu mirni protesti, demonstracije, snaga volje, a ne oružja. Sve ovo što rade Priština je protivzakonito, sve je ilegalno. Ništa od ovoga što rade sa dovlačenjem svojih snaga nemaju pravo. Ništa. I oni to znaju. Upozorili ih i Stoltenbergu, upozorili su ih svi. Ne interesuje to njih. Kao da je neko rekao morate da izazovete sukob. I zato je naše da čak i onaj ko je snažniji i pametniji skloni se jer važno je da razmišljaš o ljudima i na jednoj i na drugoj strani. Tako da, sve što smo mogli uradili smo. Nadam se da ove moje reči i način na koji govorim i, rekao bih, i miran ton, nadam se da neko neće da tumači kao slabost i zeleno svetlo za iživljavanje na Srbima. Pošto ono što mogu da vam kažem, to bi značilo da su pogrešno razumeli moje reči i da su ih pogrešno protumačili i moje ponašanje. U svakom slučaju, moja glavna poruka biće da damo sve od sebe da sačuvamo mir. Govorim o poruci Srbima. Da mi Srbi ne budemo krivi. Da mi ne izazivamo ništa i nikoga. Ne zaboravite koliko meseci sam slušao. Ne ljutite se što ću to da kažem. I preko vaših medija, kako jedva čekamo da napadnemo nekoga u regionu, kako smo ovakvi, kako smo onakvi. Slušao besmislene priče o tome da smo mi krivi. Jer zbog tablica izlazimo iz institucija. Ne, izlazimo iz institucija, Srbi izlazi iz institucija zato što im je neko po hiljaditi put i to sa Berlinskog samita poručio da neće da ispuni ono što je potpisao pre 10 godina, to je zajednica srpskih opština. Zbog toga što hoće da im naplaćuje kazne za tablice, a nema pravo ništa od toga da radi po propisima iz dijaloga. I po tri, zato što smenjuje regionalnog komandanta, a nikakvog prava nema da smenjuje, da dira u regionalnu policiju, jer to imaju pravo 4 gradonačelnika sa severa po Briselskom sporazumu. Nakupilo se mnogo toga. Tako da, to će biti moja poruka njima i kad kažem poruka, to su ljudi koji su svakoga dana bili kriminalizovani, svi drugi, koji bi uništili srpski narod, koji bi ga spakovali na traktore i vratili posle u centralnu Srbiju, su bili slavljeni i bili su mnogo pametni ovakvi i onakvi. Samo oni koji su bili u svoj narod. Od Petkovića do Rakića do svakog drugog uvek su bili kriminalizovani. Posebno oni koji žive na Kosovu i Metohiji. Naročito oni na severu Kosova i Metohije. Ta vrsta hibridnog rata napada na Srbe nije bila slučajna. Sve vreme je vođena da bi u jednom trenutku rekli kako to ima veze sa borbom protiv korupcije i kriminala. I mnogo, mnogo faktora i inostranih i domaćih je u tome učestvovalo. Ali svejedno, to su naše sestre, naša braća. Ja ću sa njima da razgovaram celo noć, celo jutro. Kad sutra imamo ovog Italijana? Kad Tajani dolazi? 9:10. U 9 je Tajani, a fabrika nam je u 12. Dobro, završit ćemo do 12. Poslednje pitanje danas. Izvolite, poslednje pitanje. Mara Dragović, televizija Pink. Maro, izvoli, izvini, ne vidim.
Hvala, predsjedniče. Dobroveče. Albin Kurti je danas posle sastanka izjavio, to jest optužio Josepa Borelja da je odustao od marta 2023. godine kao nekog datuma o postizanju dogovora o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. Pa kako to vidite? Moje drugo pitanje je, albanski analitičari sa Kosova tvrde da je Kosovo samo sebe dovelo u ovu poziciju, nezavidan položaj, da ste vi izašli kao pobednik, dok sa druge strane hrvatski muslimanski mediji pišu da je Srbija danas u Briselu ponižena. Pardon, pa eto, koje vesti oni čitaju, kako to komentarišete? Ja ne čitaju nikakve. Oni vam to napišu unapred. Kad god pokažem zabrinutost, a ne skačem do plafona, oni misle da smo mi nestali. Oni stvarno misle da, ne znam, oni imaju više gasa nego mi, ili da imaju bolje stanje sa strujom nego mi, ili da imaju, ne znam šta, pogledajte im stope javnog duga, pogledajte nas. Nije ni važno. Ne sekiram se ja za to i ja njih razumem, postoji tu već decenijama, da ne kažem, i više od veka, kako različite regionalne koalicije uvek i bez dogovora mogu da funkcionišu, zato što je dobra i uspešna Srbija samo ona koja je neuspešna, ona koja propada, ona koja je ekonomski nazadna i ona koja nema nikakvu budućnost. Ona Srbija koja snaži, koja jača i koja je uspešna, ona će uvek da im smeta i zato ćete uvek da imate takve besmislene komentare. Na to se ne treba obazirati. Na što se ovog drugog tiče, da, danas je u jednom trenutku gospodin Borelj rekao da to nema smisla i da bi to mogla bude velika greška, onda je gospodin Kurti rekao, ajde, neću da govorim detalje, nije ni važno, nije fair, ali u svakom slučaju vidim da su se ustremili na gospodina Borelja, pošto valjda svi moraju da budu gluvi i slepi i da ne vide šta je to što se dešava. On se ponašao kao korektan čovek, govorimo o Josepu Borelju i ja sam mu na tome zahvalan. Na to da sam ja pobednik, ne osjećam se kao bilo kakav pobednik, osjećam se samo iscrpljeno, a tek ćemo da budemo iscrpljeni, ali to nije za kuknjavu i žalopojke, pošto se to podrazumeva, bit ću srećan ako sve prođe mirno i nekakvo međurešenje uspemo da pronađemo u danima koji su pred nama. Tako da tad ću da se osjećam bar na neki dan ili na neku nedelju, ne kao pobednik, već kao neko koji je uspeo da izbjegne ili da učestvuje u izbjegavanju katastrofe. Tako da, to je ono što mislim da je važno. I želim na kraju da čestitam svim pravoslavnim vernicima koji slave Aranđelov dan, da im čestitam krsnu slavu i da im poželim prijatno veče. Sve najbolje želim. Hvala, predsjedniče, drage kolege, hvala vam. Ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala.